Moje ime je Marija Tonić i želim vam dobrodošlicu u još jednu emisiju Doktor Informer. Ja sam Jovana Matijašević. Ostanite sa nama do kraja jer danas razgovaramo o problemu koji muči skoro polovinu našeg stanovništva. Visok pritisak ili hipertenzija jedan je od vodećih uzročnika smrti u svetu, a u Srbiji se sa njim bori skoro svaki drugi građanin. Ovog tihog ubicu, kako ga još nazivaju lekari, veoma je teško prepoznati, što dodatno može zakomplikovati naše zdravstveno stanje i, nažalost, dovesti čak i do smrtnog ishoda. Komplikacije su opasne po život i zato je veoma važno ići na redovne sistematske preglede, voditi zdrav način života, ostaviti pušenje, izbjegavati masnu hranu i alkohol. A više o simptomima i samim komplikacijama ove bolesti pogledajte u narednom prilogu. Visok krvni pritisak postao je naša svakodnevica. Ono što posebno zabrinjava lekare je činjenica da se sve češće javlja kod mladih ljudi i da ga je teško prepoznati. Mali broj pacijenata žali se na glavobolju, pre svega potiljačnu, ukočen vrat, blage vrtoglavice, nesvestice, nestabilnost pri hodu, mučnine. Kod najvećeg broja ova bolest ne daje nikakve simptome. Prvih simptoma hipertenzije suštinski nema. Pritisak mora da se meri da bi znali koliki vam je, a ne da nagađate na osnovu nekih tegoba. Osnovna stvar je ta da kad čovek ima povišen pritisak, ako je on ustaljen, vi nećete da osjećate ništa. Ako vam je on 200 svaki dan, vi ćete da se osjećate najnormalnije i to je ona zabluda, meni je uvek 200, ali ja sam dobro. Ali ako vam krvni pritisak šeta stalno, raste, pada, vi ćete u stvari imati tegobe. Danas se visokim pritiskom smatra svako povećanje preko 140 sa 90 prema evropskim standardima. Stariji ljudi imaju mnogo manji stepen fizičke aktivnosti nego mlađi ljudi. Obično se ne opterećuje, ne idu na sport i samim tim može da im se dozvoli da u sedenju bude nešto veći jer oni nemaju raspon opterećenja koji bi im se više podigao. Kod mlađih ljudi je to obrnuto i mlađi ljudi su zato uglavnom pod većim rizikom, a obično ne žele da se leče jer ja nisam star da bi se lečio. Nije bitno da li je neko star ili je mlad, nego koliki mu je pritisak. Ako krene da ga leči na vreme dok komplikacija nema, ogromna je šansa da će dočekati duboku starost bez tih komplikacija. Posledice nelečenog krvnog pritiska brojne su, a mogu biti i fatalne. Povišeni krvni pritisak znači da je krvni pritisak povišen u svim krvnim sudovima, a ne samo u ruci gde ga mi rutinski merimo. On je povišen i u krvnim sudovima mozga, oka, nosa, usta, jednjaka, želuca, bubrega, prostate, materice, nogu, ruku, znači apsolutno ceo organizam. Samim tim, svi krvni sudovi trpe povišeni krvni pritisak, svi krvni sudovi trpe promene od povišenog krvnog pritiska, kao kad bilo koji cevovod stavite na povišeni pritisak, sve cevi trpe. Neki krvni sudovi zbog svoje građe i strukture trpe više, kao što su moždani, srčani, bubrežni i očni, i zato su tu ubedljivo najčešće komplikacije od povišenog krvnog pritiska, a kad se dese, one u principu imaju svoju istu genezu, odnosno isti način nastanka, praktično moždani udar, srčani udar, infarkt slezine, infarkt oka, gangrena noge, to je suštinski jedna te ista bolest, samo u različitim manifestacijama. Lečenje visokog pritiska komplikovan je i dugotrajan proces koji podrazumeva redovno merenje pritiska, uvođenje dijete i promenu životnih navika, kao i uvođenje lekova. A ono što svako od nas može da učini kako bi mogućnost pojave ove bolesti sveo na minimum je uvođenje zdravih stilova života koji podrazumevaju dovoljno sna, zdravu ishranu, fizičku aktivnost. Kako da prepoznamo visok pritisak, ali i kako da se sa njim izborimo? Danas će nam reći lekari sa Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje. Sa nama u studiju su profesor dr. Nebojša Tasić. Dobrodošli. Bolje vas našao. Naš poznati i veoma stručni kardiolog. Hvala vam. I koleginica, takođe, ništa manje stručna i poznata, kardiolog, doktorka Biljana Despotović. Dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli. Gde su lekari, tu su i pacijenti. Svoju borbu sa hipertenzijom sa nama će danas podeliti i naš dragi kolega iz redakcije, Miloš Rafailović. Miloš, dobro nam došao. Dobro, bolje vas našao. Doktore, koliko je opasan visok pritisak i kako mi njega uopšte možemo da prepoznamo? Ajde da krenemo s kraja. Za vas novinar je jako opasan. Evo, i novinar i fotoreporteri, tu nam je pacijent.
Već sam danas u redakciji rekao u neformalnom, pa bome i u formalnom razgovoru, da je hipertenzija jedan od vodećih faktora rizika, odnosno vodećih ubica. Sami ste u najavi rekli tihi ubica. Naime, i dalje, pored svih ovakvih emisija i pored svih naših apela, kao što ste vi rekli, sistemskih, ja više volim preventivnih pregleda, možemo tokom emisije više o tome da pričamo, i dalje ljudi povišen krvni pritisak ne doživljavaju onako kao što bi trebalo. I sad ćete vi reći, aha, znači treba da se plašimo. Nije hipertenzija razlog za strah, ali jeste za veliki oprez i jeste za pravovremeno odlaženje kod lekara, čak i da ništa ne osjećate, nikakve tegobe. A u tome se krije problem hipertenzije. U tome što ljudi sede kući, gledaju vašu televiziju, nije ništa, oni se dobro osjećaju. I onda jednog trenutka kaže, recimo, neko stariji u porodici, ja moram da izmerim svoj krvni pritisak u svojoj redovnoj varijanti i on uzme i izmeri. Mlađi bi trebalo takođe da poslušaju savet baka, deka, očeva, majke. Kažu, ajmo ja da izmerim, da vidim koliki mi. I kad izmere pritisak, kažu, super, dobro mi je. I tako da se razvije jedna klima prosto osjećaja i redovnog merenja krvnog pritisa. Zašto? On može biti dobar jedan mesec, šest meseci, godinu, tri, pet, sedam. I super. Ali to redovno merenje je vrlo važno. Zašto je važno? Jer hipertenzija je prozor u kardiovaskularni rizik. Onog trenutka kada mi vidimo da ona kreće da raste, znači da nešto nije u redu s nama. I lepo je to prepoznati na vreme. Imamo pacijente koji kažu, pa ja godinama nisam merila krvni pritisak. To je neprihvatljivo u 21. veku. Naravno, ljudi i dalje ne posvećuju pažnju svome zdravlju, misleći da će onda kad dođu simptomi, priča da se lepo reši. Nažalost, prvi simptom može da bude smrt, infarkt ili šlog. Iz tih razloga mi danas pričamo o tome. Slažem se i zaista trebamo da se svi posvetimo našem zdravlju. Rekli ste redovno merenje. Koja je preporuka lekara na koliko dana ili nedelja treba da se meri krvni pritisak? Znate kako, oni koji su stariji, šta znači stariji? Ranije se to mislilo preko 40 godina. Ja imam danas jako mnogo pacijenata u 30-im, evo, Biljana će potvrditi. Mi danas u Centru za hipertenziju, naime, samo kao dodatak, nas oboje radimo u Centru za hipertenziju Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje, otkud je Spotović je jedna od najistaknutijih kardiologa koji se upravo bavi hipertenzijom. Ja sam upravnik Centra za prevenciju i edukaciju koji se bavi uz hipertenziju i nekim drugim faktorima rizika, naravno i ona i svi mi lekari, ali poenta je da ljudi koji već jesu bolesni, znaju da su bolesni, ne samo od kardiovaskularnog, nego i drugih problema, bar jednom u par dana, dva, tri dana izmere krvni pritisak, čak i kad se najbolje osjećaju, prosto da vide kako im organizam funkcioniše. Zašto? Zato što je to najjeftinije, najjednostavnije, prosto to je bukvalno par minuta da vi vidite kako vam organizam funkcioniše. A mi koji smo, mislimo da smo zdravi... Vi, naravno, i vi, svako ovde u ovom studiju mora da izmeri bar dva, tri puta nedeljno krvni pritisak. Naravno, on se ne meri tako što vas je šef vaše televizije iznervirao ili vaš urednik ili neko drugi, to se radi tako što se vi vratite kod kuće, u jednom mirnom okruženju, nakon pola sata boravka u nekoj prostoriji koja je normalne temperature, kad se malo smirite, opustite, vidite u takozvanim mirnim okolnostima kakav je vaš krvni pritisak. Ono što bih voleo da posle doktorka Biljeć to je malo više reći, danas se više ni hipertenzija ne ustanovljava merenjem krvnog pritiska, ni kod lekara, ni kod kuće. Danas je apsolutni zlatni standard za merenje krvnog pritiska, takozvani 24-časovni ambulatorni monitoring krvnog pritiska, u narodu popularan kao holter. Taj holter je ključna priča da mi odredimo da li uopšte neko ima povišen krvni pritisak ili ne. I nije jedno merenje krvnog pritiska bolest. Ljudi se uplaše. Kad su iznervirani, izmere 200 sa 100, odmah zovu hitnu pomoć svog lekara, kažu jao, ja imam hipertenziju, imaš nešto povišen krvnog pritiska. To ne mora značiti. Možda ima samo skok krvnog pritiska. I zato je taj holter krvnog pritiska, kako se popularno naziva, u stvari način da mi ustanovimo da li neko ima hipertenziju ili ima povremene skokove krvnog pritiska ili ima neku drugu formu kretanja krvnog pritiska i mislim da je to jako važno. Znači, ti preventivni pregledi su jako, jako važni i ja zaista apelujem na sve vaše gledaoce da i da su najzdraviji odu na preventivni pregled. Namerno izbegavam taj termin sistematski pregled jer znate kako on se
nekako uvrežuju našem narodu sa varijantom, aha, super, ja idem kod lekara da mi izmeri krvni pritisak, uradi EKG, da uradim biohemiju, vratim se kući i nije mi ništa, ja sad nastavljam da živim. Ne, preventivni pregledi su nešto mnogo značajnije, mnogo bitnije. To su pregledi u kojima mi lekari ustanovljavamo potencijalni problem. Čak i da ste najzdraviji na svetu, šta može poći loše, i u tom smislu proaktivno na vreme delujemo i korigujemo fine stvari da biste kasnije u starosti bili bez ikakvih problema. Jasno. Pošto smo već na početku i pričamo o tom merenju i savetima, ljudi često imaju nedoumicu koji merač krvnog pritiska da koriste. Koji je vaš savet? Da vam kažem, danas malo alternativa. Evropska unija je zabranila, već ima 3-4 godine, aparate sa živom. Oni se još mogu naći po beogradskim pijacama i beogradskim stanovima, ali su zaista po direktivi Evropske unije zabranjeni. Kad kažem zabranjeni za upotrebu i nema ih više u ordinacijama, ali to ne znači da zaista je nauka i struka i nauka su napredovali i ovi savremeni merači krvnog pritiska, koji se najčešće zasnivaju na toj oscilometrijskoj i auskultornoj metodi, kako koji, neko čak i kombinovano, gde se mažetna stavlja ili preko nadlaktice ili na sam zglob ručija, pri čemu pitaju koji je tačniji. I moram reći da ne mora značiti da je ovaj na zglobu netačniji, ali ipak mi za sad preferiramo kao nešto validniji ovaj koji je na nadlaktici, naravno od renomiranih proizvođača, ne nekih no-name kojih takođe, nažalost, ima jeftinih širom što pijaca, što radnji. Tako da i tu apelujem na vaše pacijente, odnosno naše gledalce i naše pacijente zajedno, da ako imaju sumnju na validnost svog uređaja, obavezno ponesu u ordinaciju kod lekara i pogledaju da li je zaista to merenje adekvatno. Ali ima tu još par caka, možda je vreme da ih sad kažem. Kažite, naravno. Kod merenja. Obavezno izmerite bar 3 puta sa razlikom između merenja od 1 minuta i pogledajte neku vrstu srednje vrednosti, zato što ipak čovek dok izmeri, možda u tom prvom merenju bude malo nekoj tenziji, još se nije dovoljno smirio, to je prva stvar koja je važna. Drugo, merite ili u sedećem ili u ležećem položaju i tu mogu biti varijacije u odnosu na stojeći, sedeći i ležeći. I to sve zabeležite i pokažite vašem lekaru, to je isto jako važno, i uzdržite se bar od cigareta i kafe jedno pola sata do sat pre tog merenja krvnog pritiska. Mislim da su to neka vrlo fina i važna uputstva. I nemojte se uplašiti od krvnog pritiska, ni niskog, ni visokog, sad pošto je leto u toku. Strašno se plaše pacijenti niskog pritiska, da ih obradujem. Od niskog će im biti loše, ali neće biti životno ugroženi. Od visokog će im biti i loše, ali će biti i životno ugroženi. Drugim rečima, hipotenzija ili niži krvni sudorog sema, koja je deo nekih drugih ozbiljnih stanja, kao što su krvarenje, stanje cirkulatornog šoka i sl. Ona može biti naravno opasna po život, ali ako je deo lečenja, deo nekih stvari kao što su velike vrućine, stanje posle menstruacije, ima sad čitav niz stanja u kome može doći do hipotenzije, ne mora biti opasno i uglavnom se lako može rešiti. Naravno, ukoliko ste uplašeni, dođite kod nas, rešit ćemo problem. Bar znamo da smo u sigurnim rukama. Doktorka, koja vrednost na aparatu treba da nas zabrine? Pa, recimo, ako govorimo konkretno o vama, mene bi zabrinilo i da vaše merenje bude 137 sa 87. Mada, to prvo merenje u ambulantnim uslovima nama ništa zaista ne znači, jer postoji nešto što se zove strah od belog mantila ili taj efekat ambulante, kada nama taj sam pritisak nije merodavan. I za upravo je profesor pomenuo zlatni standard i za postavljanje dijagnoze hipertenzije i bilo kada imamo bilo kakvu nedoumicu, jeste upravo 24-časovni holter monitoring krvnog pritiska. To je jedan mali aparat koji vam meri pritisak tokom 24 časa i mi dobijamo objektivne vrednosti. Imamo uvid u kretanje vašeg pritiska tokom dana i tokom noći. Aparat tokom dana meri pritisak na 15 minuta i tokom noći na pola sata. I onda mi dobijemo zanimljive krivulje i krvnog pritiska, istovremeno i pulsa, na osnovu čega ćemo mi reći vi imate hipertenziju, odnosno vi nemate hipertenziju. Jer svima nama je normalno da pritisak tokom dana varira. Ta neka variranja su uslovljena fizičkom aktivnošću, nekim stresom koji nam se desi.
Pitanje je da li, recimo, odmaramo, spavamo, da li čitamo neku knjigu, gledamo. Sve to može uzrokovati varijacije krvnog pritiska. Tako da, upravo kažem, Holter nama daje precizan uvid u kretanje vašeg pritiska tokom 24 časa i pomoći će nam u odlučivanju da li ćemo vas lečiti ili vas nećemo lečiti i na koji način ćemo vas lečiti. Kako pacijenti mogu doći do Holtera? Pa osnivanjem našeg centra mi smo dobili veliki broj Holtera. Dostupni su svim domovima zdravlja, zakazuje se putem IZIS-a, imamo najmanje 15 termina dnevno i vidim da su i lekari iz primarnih centara vrlo ažurni po tom pitanju i zaista imamo veliki priliv. Evo da dopunim da ćemo po najavama našeg direktora, profesora dr. Milovana Bojića, naravno s pomoć Vlade Republike Srbije i Ministarstva zdravlja dobiti još Holtera, jer je zaista potreba velika. Polako se promenila ta svest u narodu i shvatanje da je zaista bitno da nose Holter i već shvataju. Znate, Holter nije samo bitan da se uspostavi dijagnoza, on je bitan i kod praćenja terapije. Ovo Bilja neka malo ispriča o tome, mislim da je to važno. Jer ljudi, kad im se uspostavi dijagnoza, kažu ja sam to nosio jednom, ne moram da nosim više. A u stvari jako važno da, evo, kaže ti Biljo, pa jako je važno zato što... Da kažem da je uspešnost lečenja hipertenzije, bar što se nas tiče, 90%. Postoji onih 10% gde se radi o lošoj adherenciji, odnosno neredovnom uzimanju terapije i mali broj pacijenata koji imaju neregulisanu hipertenziju. Da bismo mi proverili efekat naše terapije, odnosno pripremili pacijenta za neke dalje korake u lečenju, mi moramo ponoviti taj holter krvnog pritiska, jer na taj način testiramo i nas, i lekove, ali i pacijenta. Evo, da pitam našeg pacijenta. Upravo sam sad tela. Ja sam brži od vas. Da, bravo, svaka čast profesora. Kad ste bili poslednji put kod lekara? Pa, pre ovoga, na regrutaciji, pre jedno 30 kusur godina. To je ona priča, ajmo živote, idemo lagano, pa šta nas ovaj zadesi? Da. Sad kad ste bili kod lekara, koliko je bio pritisak? Sada? Da, poslednji put. Pa ide do... Jeste merili kod kuće ili kod lekara? Sada trenutno merim dva puta dnevno kod kuće i uz terapiju je spao na 127, 128. Odlično. A pre terapije kad ste ustanovili da imate visok krvni pritisak, zbog čega ste otišli kod lekara? Pa... Koje ste tegobe imali? Pa bukvalno ono posrto sam, znači usporeno pričao i bilo je da mi je pritisak bio 220 sa 170. Znate vi koliko ste vi srećan čovek? Molim? Znate vi koliko ste vi srećan čovek? Da, da, znam. Zato što posrtanje i problemi u govoru su ukazuju na takozvani transitorni ishemični atak. To je jedno od potencijalno najopasnijih stanja kod ljudi koji imaju povišen krvni pritisak i krvni sudovi koji hrane mozak, mozak, cerebralni krvni sudovi su ugroženi i to je svakog trenutka mogli da dođe do takozvane ishemije, odnosno pucanje krvnog suda, hemoragije. I to je ono što moramo gledalcima da kažemo. Merite krvni pritisak da bi sprečili upravo ovo. Da. Da pušite? Da, pušim. Ali mnogo manje nego što sam nekad pušio. Dobro. Ovo je, inače, evo, mi se zaista prvi put vidimo i ovo je jedan spontani razgovor, naravno, ovo nije ni blizu onog razgovora koji mi vodimo u ambulanti, koji je mnogo detaljniji, sistematičniji i to. Ali hoću da postavim gledalcima da pokažem koliko postoji jedan period latentni, takozvani tihi period u kojem se ljudi osjećaju dobro, ništa im nije i prosto se ne bave svojim zdravom. Zato nas je Miloš zaista i preplašio. Miloš, koliko puta ste vi pre tih simptoma koje ste osetili u životu uopšte izmerili pritisak? Pa možda, za to je da kažemo tih koliko je 30 godina, možda jedno 4-5 puta. Samo 4-5 puta? Pa, i kakav je bio tada? Pa oko 150. Znači, već ste imali upozorenje. Da. Ali nije vam ništa. Ali nisam to shvatio ozbiljno i eto. Da li su vaš članovi vaše porodice možda bolovali od visokog pritiska? Da. Pokojna mama mi je imala visok pritisak, a tata pokojni isto je imao moždani udar. Doktore, da li postoji genetska predispozicija? Naravno da postoji. Kako za... povišen pritisak, tako i za moždani udar. Sad ajmo da u stvari kažemo vašim gledaocima. Ukoliko su vam roditelji imali ovo, postoji značajna šansa da imate vi. Ne znači da ćete imati vi, ali to je znak za oprez. To je znak da odmah nakon takvih događaja porodici, brat, sestra, otac, majka pogotovo, odmah odete kod lekara i kažete mu to. Meni je dobro, ja se osjećam super.
Ali mi je otac doživio moždani udar. U tog trenutka vi ste pod lupom. Da li to znači da već u 20. godinama ljudi treba da krenu sa merenjem krvnog pritiska? Mi danas imamo veliki broj lekara. Ja se zahvaljujem mojim kolegama iz Tiršove, iz Instituta za majku i dete. Ne samo njima, naravno svim pedijatrima u Srbiji. Ali njih apostrofiram jer imamo finu saradnju sa te dve ustanove gde meni prosto kardiolozi pedijatrijski koji se bave hipertenzijom prosto proslede, po znacima navoda, nastavak lečenja dece koji imaju povišen krvni pritisak, koji vrlo često uz to imaju druge probleme, gojaznost, šećernu bolest, metabolički sindrom, mnogo što gleda. Znači, i oni prelaze u naše ruke, jer smo mi adultni kardiolozi i nastavljamo, jer shvatite, koliko na vreme počnemo ovo da radimo, toliko ćemo produžiti ljudski život. Miloše, da li ste bili uplašeni tada kada su se javili ti simptomi i šta vam je prolazilo kroz glavu? Jeste prosto osetili da je problem baš sa pritiskom? Pa nisam, jednostavno u tom momentu imate usporen govor, usporene pokrete, jednostavno kao da niste trenutno prisutni da vladate sobom. Koliko je trebalo da se uspostavi tačna dijagnoza? Kako je trajao? Ja sam u bolnici Sveti Sava bio 8 dana, gde su izvršene razne analize, terapije i sve to dok je to usklađeno. I posle toga sam nastavio da pijem tu terapiju koja je dole prepisana. I dole je bila i magnetna rezonanca koja je za taj simptome koje sam imao jasno pokazala da sam imao zadebljanje nekog krvnog suda. Znači da sam još malo čekao. Doktore, koliko je teško prepisati tačnu terapiju kod ovakvih pacijenata? To je apsolutno danas u 21. veku nešto što je jako jednostavno. Jedino što, ono što insistiram da vaši gledalci znaju, na vaše pitanje koliko je teško, najteže je kada komšija daje komšiji terapiju, a nisu lekari. Evo, da odgovorim sa zadnje strane. A to je svakodnevnica. To se kod nas često dešava. Ja pijem Preksanil, evo i tebi malo. Ja pijem neki drugi lek, evo i tebi malo. Znači, da, i meni je pomogao, evo i vama će isto da pomogne. Znači, nažalost, doktor Google, doktor Yahoo, evo, pridružuje nam se i veštačka inteligencija. Imaćete nekog avatara, doktorku Despotović i doktora Tasića, vrlo brzo koja će vam prepisivati leku. Situacija je naravno ozbiljna, zato što avatar, ako vam veštačka inteligencija pogrešno prepiše lek, posle šloga nema nazad. Ko ode u Svetog Savu, šlogira, naravno dobije najbolju medicinsku uslugu, ali nama je upravo cilj prevencijom da se to ne desi. Ali da se vratim na vaše pitanje, danas imamo savremene, moćne, dobre lekove, ali pre lekova imamo nešto još moćnije. To se zove nefarmakološka terapija. Nefarmakološka terapija ili popularno kako se zove promena stila života je nešto jako, jako važno, a to je da mi možemo na vreme, ako kao što je naš pacijent izmerio 150 sa recimo 90, mi možemo da mu korigujemo ishranu, da mu korigujemo fizičku aktivnost, da mu kažemo da ga ne nervira supruga koja je tu ovde sa nama. Znači, da mu kažemo da ostavi duvan ili da bar pređe na neke manje štetne alternative. Tu imamo koncept smanjenja štetnosti. Isto kao važan parametar. Tako da imamo načine da pre davanja lekova mi apsolutno pomognemo pacijentu i tek onda damo leku. Naravno, postoji i hitna stanja u kojima je on bio 200 sa 100. Nećemo tu čekati efekta dijete, nego ćemo naprotiv odmah dati lek koji će sniziti krvni pritisak, uraditi dobru dijagnostiku. I znate šta? Ono što je možda ključni odgovor na vaše pitanje koliko je teško, dijagnostika i lečenje hipertenzije su jedne od najjednostavnijih stvari. Za neka druga stanja vi morate da ležite u bolnici. Mene često pacijenti kažu, doktore, primi me na odeljenje pa da ja ležim par dana pa da me sve ispitaš. I ja naravno kažem, čekajte, hipertenziju i mnoga druga stanja možemo lepo, jednostavno i lako dijagnostikovati u ambulanti. U par dana. I sve imate informacije koje nam trebaju. Uradimo krvnu sliku, biohemiju, holter krvnog pritiska, ultrazvuk, EKG, još par nekih dopunskih metoda i mi imamo kod sebe validni način da zaključimo koja je to terapija
u kojoj mi suštinski možemo rešiti problem tog pacijenta. I zato apelujem na pacijente, oni jednostavno i lako mogu dobrim preventivnim pregledom da reše svoj problem. A na nedavno održanom festivalu zdravlja predstavljen je vodič za zdravije stilove života na kome je radio tim eksperata iz različitih oblasti. O čemu se tačno radi i kako da pristupite ovom vodiču, pogledajte u prilogu koji sledi. Prema procenama Svetske zdravstvene organizacije, danas su hronične nezarazne bolesti vodeći uzroci umiranja kako u svetu, tako i u našoj zemlji. Samo u Beogradu kardiovaskularne, maligne, respiratorne bolesti ili dijabetes ima oko 400.000 ljudi. Dr. Nebojša Tasić istakao je kako porastu ovih bolesti doprinose četiri glavna faktora. Ono što dovodi do kardiovaskularnih bolesti vrlo često dovodi i do onkoloških oboljenja i mi pravovremenom i adekvatnom prevencijom možemo sprečiti i jedne i drugo oboljenja. Naime, fizička inaktivnost, da krenemo od toga, znači sedenje, kako ga neki nazivaju, je novo pušenje. Danas imamo dve stvari, to su ranije bile navike, sedenje i pušenje. Danas su to ozbiljni faktori rizika zbog kojih se masovno umire, zato i zovemo masovne ove nezarazne bolesti. I fizička inaktivnost dovodi do teških karcinoma, kao što je karcinom debelog creva, pomaže i naravno drugim karcinomima, a istovremeno to je faktor rizika za gojaznost, koji je opet sam faktor rizika za kardiovaskularne bolesti. I oni svi zajedno sinergistički, znači da pomenem pušenje, fizičku inaktivnost, stres, dijabetes, povišen krvni pritisak, dislipidemiju, to su takozvani glavni faktori rizika zbog kojih obolevamo i umiremo. U okviru 28. festivala zdravlja u Beogradu održan je čitav niz aktivnosti i predstavljen vodič za zdravije stilove života kako bi se građani edukovali na koji način mogu da preveniraju ova oboljenja. Mi smo napravili jedan poseban program koji se zove HISPA program. To je program Udruženja centara za hipertenziju, prevenciju i fartešloga, koji je nadograđen još jednim posebnim programom Instituta za kardiovaskularne bolesti i deljenje. Imamo jedan moderan centar za prevenciju kardiovaskularnih bolesti. Šta je suština programa i ono što je jako važno da vaši gledaoci znaju? To je taj personalizovani multidisciplinarni pristup. Personalizovan znači da prema svakom čoveku određujemo redukciju faktora rizika kako njemu odgovara. Daću primer. Ostavljanje duvana, naravno najvažnija stvar je ostaviti duvan, ali mi ne možemo kod svakog pacijenta postići taj cilj, pa onda mi pristupamo alternativi, kao što je koncept smanjenja štetnosti, da on prelazi na manje štetne produkte. Naravno, osnovni cilj nam je da bude potpuno bez nikotina, jer nikotinska zavisnost, odnosno pušenje, danas je jedan od najvažnijih faktora rizika. Isto to radimo i za ishranu. Pravimo prema preferencama bolesnika i prema dostupnosti i prema mogućnostima, a opet zdravu ishranu, fizičku aktivnost takođe personalizovano, neko voli da pliva, neko da šeta, neko da hoda po traci, neko da vozi bicikl, znači različiti ljudi žele i mogu različite fizičke aktivnosti. Mi sve to upakujemo sve zajedno u paket u kome kažemo naš cilj je ne da lečimo hipertenziju, dislipidemiju, inaktivnost, nego da snizimo kardiovaskularni rizik. Na isti način snižavamo i rizik od kancera, jer većina od tih faktora rizika apsolutno deluje u tom pravcu. Vodiču za zdravije stilove života može se pristupiti putem sajta festivalzdravlja.com, a na njemu su radili eksperti iz različitih oblasti medicine koji su pokušali da na jednostavan način prenesu svoje znanje i upute nas kako da kroz promenu navika i ponašanja sprečimo da se naše zdravlje uruši ili, ukoliko je već narušeno, kako da ga poboljšamo. Doktore, zbog čega se vodič zove vodič za zdravije stilove života, a ne zdrave, i koliko je teško zapravo pacijentima da promene iz korena životne navike? Recimo, ako je u pitanju pušenje, naš pacijent, kolega Miloš, je i pušač, koliko je teško u danu reći ja od danas prestajem da pušim? Jako teško, verujte mi, zato što ljudi su po prirodi manji ili veći hedonisti i idu linijom manjeg otpora. I pogotovo po pitanju takozvanog zone ličnog komfora. Najveća zona ličnog komfora su hrana, pušenje i nedostatak fizičke aktivnosti. I tu su, to je bukvalno guranje Sizifa kamena uz brdo, znači da vi gurate i u jednom trenutku popustite i kamen se sruči na vas. Drugim rečima, dijeta, fizička aktivnost i prestanak duvana ili bar usvajanje
manje štetnih alternativa je ono što je suštinski ključno za potpuni preokret u vašem zdravlju. I nije lako, ja to razumem. Ali možda je prvo i najvažnije motivacija. Najvažnije je da ljudi shvate da ako to ne urade i ako misle da će samo lekovi, samo hemija da im reši problem, jednostavno neće. Ne postoji taj čarobni lek. Jako bi ja voleo da ga ima i svi pacijenti bi voleli da ga ima i da dođete kod lekara i kažete evo vama ovih tri leka i što se mene tiče vi ste bezbedni. Niste bezbedni, nažalost. Jer cigareta, recimo, konkretno je jača od bilo kakve terapije. I ne postoji način, sem da ostavite duvan ili bar pređete na alternativne metode, da vi izbegnete dejstvo, štetno dejstvo duvana. To nije samo duvan per se, tu su brojni katrani, smole, pogotovo u tim cigaretama koje sagorevaju. S jedne strane, s druge strane, čuli ste priču na festivalu zdravlja. Nedostatak fizičke aktivnosti je možda danas problem broj jedan. Pogotovo, recimo, i to u bogatim zemljama. Amerika se, kao jedna od najbogatijih zemalja ili možda najbogatija zemlja današnjice, 50 godina bori sa kardiovaskularnim bolestima i uspela je da na jedan način smanji broj umrlih od infarkta i šloga. Ali su se bukvalno zakopali u gojaznosti i teško se vade iz količine hrane koju pojedu, s jedne strane, i nedostatka fizičke aktivnosti. A kažete vi meni, svi vi, da li znate jeftiniji lek od hodanja? A to hodanje je najjeftiniji, najkvalitetniji lek. Sad će neko da mi kaže, pa ja ne mogu da hodam, mene bole mišići, mene bole kosti. Evo ja ću ja prva. Ja sam nervozna, ja ne mogu, ja radim ceo dan, dođem kući umorna, ali vi morate da hodate i naravno tu smo mi. Kad kažem mi, to je ceo tim, imamo, o tome možemo kasnije, mi imamo zaista moderan centar za prevenciju Instituta za kardiovaskularne bolesti, jedini šta znači moderan. Imamo stručnjake različitih profila koji u ambulantama se bave vašim problemima. Imamo fantastičnu ambulantu za hipokineziju, za problem nedostatka fizičke aktivnosti. To nije fizikalna medicina, to je bukvalno imamo koncept kako da pomognemo svakom pojedincu da hoda. Neko hoda, neko pliva, neko vozi bicikl, neko hoda na traci, na kućnom biciklu, ali morate da pokrećete svoje telo. Ako ne znate kako, dođite kod nas, mi ćemo vam pokazati. Ako mislite da je nemoguće, uvek je moguće. Znači, uvek je moguće, a taj pokret je vama lek. To je bolje nego da pijete 100-200 tableta bilo čega. Naravno, i to kretanje ne može da bude stihijsko. Tu smo da prema vašem ličnom profilu personalizovano napravimo program vašeg hodanja. I ne samo hodanje, evo kad smo već kod toga da iskoristim priliku, pa neću dalje. Imamo sjajne ambulante u okviru Centra za prevenciju za ne samo fizičku aktivnost, tu smo pričamo o Centru za hipertenziju, u kome radi doktorka Despotović. Imamo sjajan centar za dislipidemiju, koji se bavi poremećajima lipida. Imamo sjajan centar za prevenciju šloga i borbu protiv hronične atrijalne fibrilacije. Imamo fantastičan centar za sleep apneu, obstruktivni poremećaj disanja tokom spavanja, koji odnosi hiljade i hiljade života kao hipertenzija, da ga ljudi uopšte ne prepoznaju, jer se bude gušeći tokom sna. Imamo sjajan centar za ishranu. Mi danas u našem centru dajemo personalizovanu ishranu svakom pacijentu i lečimo gojaznost i metabolički sindrom. I naravno, tu je centar za anksioznost i kardiovaskularne bolesti, gde naši psiholozi i psihijatri zaista razgovaraju s onima kojima to je jedan od najvećih problema, jer stres je verovatno najveća bolest današnjice. I svi ovi faktori rizika koje sam nabrojao su deo našeg takozvanog personalizovanog i multidisciplinarnog programa koji mi na Institutu za kardiovaskularne bolesti dedinje sprovodimo. Verujte, bez ovog programa, ne samo našeg, na našoj klinici, nego organizovanog, državnog, društvenog, kroz apel svakom pojedincu, mi ne možemo imati zdravu naciju. A kazat ću vam i zašto. Mi danas pričamo o faktorima rizika za kardiovaskularne bolesti koji su najveći ubice današnjice. Ali svi ovi faktori rizika su takođe faktori rizika za karcinome. Svaki drugi čovjek Srbije umre od infarkta i šloga, svaki peti od karcinoma. Popravljujući ove faktori rizika, dramatično smanjujemo i sve ostalo i produžavamo ljudski život. Ovo nema cenu. Mislim, zdravlje nema cenu, ali prevencija takođe nema cenu. Sve ovo pričam sa vrlo jasnom namerom da vam kažem. Živimo u doba
tehnologizovane medicine, gde su oči uprte u mobilne telefone, u skenere, magnete, angiosale, u avatare, u veštačku inteligenciju. I to je okej. Mi smo upravo za to. Ali da to iskoristimo, da na vreme prepoznamo, dijagnostikujemo poremećaje. Ali neće nam, nažalost, ja bih voleo da nam oni pomognu, daleko smo još od toga da nam to pomogne toliko u lečenju, mada i tu ima značajnih pomaka, i dalje je prevencija najvažniji životni put svakog pojedinca. Izvinite ako sam bio malo duži. Doktorka, da li je taj multidisciplinarni pristup važan kako u prevenciji, tako i onda kada dođemo do dijagnoze, odnosno kad već imamo bolesnog čoveka? Tako je, apsolutno. Svako je osoba za sebe, ima različite karakteristike i neophodan je. Neophodan je i multidisciplinaran i personalizovan pristup. Znači, mi moramo pacijenta pokriti sa svih strana. Evo, recimo, vratit ću se na priču. Meni je zaista kao lekaru poražavajuće da u 21. veku nama i dalje dolaze ljudi koji su imali komplikaciju hipertenzije, ne znajući da imaju hipertenziju. Zašto? Naš narod, ma, to ti je povišen pritisak, to ne boli, zašto bih ja pio lekove? I onda imamo moždani udar. Mislim, mi imamo sjajne vrhunske interventne kardiologe, kardiohirurge, koji će lako da srede tu stvar, ali ajde da oni nemaju puno posla. To znači da mi dobro radimo, da radimo na prevenciji. Hipertenzija je, da kažem, bolest koja se jako lako leči. Još danas uvođenim ovih lekova, koji jedna tableta sadrži praktično tri leka. Mi smo pacijentu olakšali, on popio svoju tabletu ujutru i ta terapija ne narušava kvalitet njegovog života. Miloše, otkako ste dobili terapiju, koliko vam je život lakši? Pa mnogo je lakši. Prvom što sam promenio način života, način ishrane, više sam, ono što se kaže, u pokretu. Jer ja sam imao, u sklopu te terapije, imao da bukvalno ono minimum 40 minuta hodam. Znači, to je bez prekida hodanje. Tako da u neku ruku ništa ne boli, ali je došlo upozorenje. Znači, bukvalno upozorenje je došlo. Mi smo u neformalnom razgovoru pre nego što je počelo snimanje razgovarali o tome da vam se često dešava u toku dana da vam pritisak naglo padne. Pa evo sada bismo mogli da pitamo doktora kako ti lekovi deluju? Dakle, oni prvo pritisak dovedu u normalu, a onda posle nekih par sati taj pritisak počne da pada naglo. Odlično pitanje. Možda jedno od najboljih danas. Zato što to stvara i zabunu i probleme kod naših pacijenata. A zašto stvara zabunu? Upravo ovo što ste vi rekli. I sjajno, svaka vam čas. Nije to tako do kraja. Jeste delom. Jer ovako, mi imamo danas takozvanih velikih 6 grupa lekova koji deluju na povišen krvni pritisak. Svi oni deluju različitim mehanizmima. Da ih sad ne objašnjavam, komplikovano je za vaše gledalce, ali poenta je da mi lekari tačno znamo kom pacijentu dajemo koju vrstu leka, jer tu sad ulazi jedno drugo pitanje koje je najčešće uz ovo. Zašto je ovo što imam povišen krvni pritisak? Nažalost, 95% je takozvana primarna ili idiopatska esencijalna hipertenzija koji nema jedan uzrok, nego ih je mnogo. U tih mnogo spadaju aktivnost našeg simpatičnog nervnog sistema, retencija natrijuma i vode, funkcija bubrega, funkcija nadbubrežnih žlezda, mozga. Sve to zajedno daje genetika o kojoj smo malo pre pričali. To zajedno daje taj takozvani patofiziološki mehanizam povišenog krvnog pritiska. I zato u startu našim pacijentima kažem, nemojte zamarati glavu od čega je, ajmo da prvo ustanovimo, pošto ima jedan deo malog, jedno 5-7% hipertenzije koja je takozvana sekundarna, gde je jasan uzrok. I znamo da li je bolest bubrega, bubrežnih krvnih sudova, neki endokrinološki problem i to se onda reši. Ali, nažalost, ogroman broj ljudi ne zna. Što sve ovo pričam? Pričam da bi ljudi shvatili da mi na bazi procene, personalizovane, damo određeni lek. Taj lek ima, kao i svaki lek, određenu svoju krivu rasta u cirkulaciji, takozvana maksimalna koncentracija, on onda pada. I mi taj lek onda u lečenju hipertenzije ne dajemo kao bombonu. Ti ga popiješ kad je povišen krvni pritisak, kad padne ti ga ne piješ. To je najopasnija stvar koju naši pacijenti rade. Sami doziraju i uzimaju lek u zavisnosti od onog što izmere. I molim vas, još jednom ističem, to je najstrožnije zabranjeno. Zašto? Naškodit ćete sebi.
A o čemu se radi? Redovno uzimanje leka nakon izvesnog vremena, par nedelja, formira stabilnu koncentraciju leka u krvi i na taj način utiče na stalnu regulaciju povišenog krvnog pritiska. Mi zato i koristimo holter da dokažemo da neko ima ili nema povišen krvni pritisak. Ako ima, dajemo lek koji se redovno i stalno uzima u dozu, u dozi koju lekar prepiše, ili ima skokove krvnog pritiska i mi imamo posebne lekove koje dajemo za ta stanja. I kažemo, kad te iznervira šef, kad te iznervira žena, muž, vi to popijete i ti i vi ste onda dobro. Ali gde je catch? Što bi rekli ove danas klinci? Problem je u tome što postoje naravno određena godišnja doba, kao što je leto, pa tada dolazi do takozvane vazodilatacije, širenja krvnih sudova perifernih, tada lekovi drugačije i jače deluju. I tad ljudi, recimo, vrlo često na nekoj terapiji koja je bila zimi, leti krene da pada pritisak i onda kreću, mi to tačno znamo, april, maj, kreću masovni pozivi pacijenata naših redovnih koji onda dolazi i kažu meni je sa strašno pao, meni je jako loše. Malo pre sam rekao da se niži doživljava mnogo lošije nego viši i tad je potrebna korekcija. Ali tada kreću ljudi to sami da rade. To je jako, jako opasno. Prosto nemojte to raditi u tim problemima. Imate ljudi kojima leti padne pritisak, on ostavi terapiju. Kaže, ja sam ostavio i postoji nešto što se zove rebound efekt. Vi ste zasitili receptore lekom, sklonili ste, pritisak podivlja, poraste i dođe do ovoga što se našem pacijentu danas desilo, tija ili šloga. Drugim rečima, igranje sa zdravljem je jedna veoma opasna stvar. Igranje sa doza lekovima takođe. Izaberite lekara kome verujete. Kontrolišite se kod njega. Dođite kod njega. Jer mi znamo, mnogo smo velike škole prošli, još ovde iskustvo doktorke Despotović i moje veliko, i mi znamo kome šta koliko. I zato je to odgovor na vaše pitanje kako ti lekovi deluju. Imamo različite načine delovanja. I ono što je ključ njihovog delovanja je redovno uzimanje terapije. Jer mi dajemo lek upravo zato što znamo da će taj lek ostvariti povoljan efekat na tog bolesnika. Ne dajemo ga na pameti, ne dajemo svima iste lekove. U uvodu je vaša koleginica rekla ajmo saveti za zdravlje, šetajmo više, hranimo se kvalitetnije, merimo krvni pritisak, to je super. Opšti savjeti su dobri, ali ono što je rekla doktorka Despotović, personalizovani multidisciplinarni pristup je ključ uspeha. I to je jedini način da vi sačuvate vaše zdravlje. Jasno, kad smo kod tog ključa uspeha, šta da uradimo da se smanji ova poražavajuća statistika koju imamo posljednjih godina, to je da sve više mladih, već sa 20-30 godina, muče muku sa visokim pritiskom? Prevencija. Prevencija je definitivno odgovorna. Prevencija je ključ redukcije kardiovaskularnih događaja, neželjenih. Jeste zaista poražavajuće što sve veći broj, što veliki broj mladih nam dolazi sa povišenim krvnim pritiskom i najčešće mi tu, da im kažem, damo im 3 meseca, dogovorimo se i da, vrlo je bitno. Mora postoji poverenje. Ja moram da verujem svom pacijentu, ali isto tako on mora da veruje meni. Ključ je kod tih mladih da poradimo na promeni načina života. Svi oni su uz kompjutere, tu su grickalice, energetski napici. Znači to sve mora iz korena da se menja. I mi samo promenom načina života zaista možemo izbeći bilo kakvu terapiju. Fizička aktivnost, redovne šetnje, ne morate ići u teretanu, ne morate trenirati neke ekstremne sportove. Obična šetnja 15 do 20 minuta bržim hodom je pola zdravlja. Šta sam htjela vam kažem? Da, veliki problem danas je gojaznost kod mladih. Insulinska rezistencija s kojom se sve češće susrećemo i u Centru za prevenciju gojaznosti i metaboličkog sindroma. Znači, sve su to stvari koje moramo napasti u startu upravo da bismo sačuvali zdravlje. Imali kvalitetniju starost. Tako je, tako. Ja se nadam eto da će posle ove emisije i naši gledalci, a evo i Marije i ja prve poslušati vaše savete. Imam jedno pitanje za profesora. Iako statistike kažu da najveći broj ljudi u Srbiji umire od kardiovaskularnih bolesti, nekako se uvek više plašimo karcinoma. Pa zbog čega je to tako? Vama svaka čast, svaka vam je danas kao u Njegoš, Marija. Evo zašto je tako. Nažalost, karcinom ima vrlo često, ako ne veoma često, jednu takozvanu ireverzibilnu, katastrofičnu,
komponentu, odnosno završnicu, jer slovi za neizlečivo oboljenje. I to je dramatična razlika između karcinoma i između kardiovaskularnih bolesti. Na svu sreću i kod karcinoma i terapije karcinoma danas je savremena nauka postigla fantastične rezultate. Danas imamo monoklonska antitela, ova slična tehnologija kao što su pravljene vakcine i polako. I tu dobijamo mogućnost da određene karcinome, ako ne zaustavimo, ono usporimo i dobijemo veliki broj godina života. Ali nekako u psihi karcinom je jednačina kraj. Što takođe nije tačno, ali šta je interesantno, 85% zvaničan podatak kardiovaskularnih fatalnih ishoda je preventabilno. I zato mi danas ovoliko pričamo o prevenciji. Ako na vreme uradimo ovo što smo danas pričali, mi ne moramo imati infarkt i šlog. A još lepše, vrlo verovatno ćemo sprečiti pojavu nekog karcinoma. Znači, i ljudi će doživjeti duboku starost. Znači, praktično program prevencije nije program prevencije i očuvanja zdravlja. Evo, možda pri kraju da kažem, mi imamo i udruženje naše koje je dosta poznato, Udruženje centara za hipertenziju, prevenciju infarkta, šloga i HISPA, koja ima 104 centra u 7 zemalja. I mi se u tom udruženju upravo bavimo, edukujemo i lekare i narod da očuvamo zdravlje. Jer prevencija nije samo fiksiranje na hipertenziju, metabolički sindrom, gojaznost, fizičku inaktivnost, nego posmatranje čoveka kao jedinke, gde hoćemo da se on i osjeća dobro, i fizički, i mentalno, i socijalno bude zdrav, i da praktično takav ostane dugo i tako produži svoj život. I to je ono, da vam kažem, u čemu neki narodi, svi se pitamo kako ovi na Kavkazu žive 96 godina, kako, ne znam, u Portugali isto ima jedan deo koji živi preko 100 godina. Prosto, ljudi su našli formulu dobre ishrane, dobre fizičke aktivnosti, dobre genetike koju posjeduju, verovatno, načina života koji im prija i koji omogućava dug život. A danas je nama najveća pretnja smo mi sami sebi. Ovaj moderan život u koji smo se svi upregli, pametni ljudi naravno beže koji mogu na selo, u mir, tišinu, prirodu, da se malo opuste. I u krajnjem slučaju i godišnji odmor je isto važna stvar. I generalno odmor, ne mora on biti godišnji preko leta. Odmarajte se više puta tokom godine. Savjetujte se sa vašim lekarom i oko odmora. I to su važne stvari. Znate kako, prva 3-4 dana odmora svi kažu, pa ja ne mogu još da se naviknem, ja sam još u stresu, nisam ni počeo da se odmaram. Tako da, i to su važne stvari. Znači, živimo jedan, nažalost, brz, nekvalitetan život većine od nas i mislim da je zato važnost dve stvari. Prvo, kao što je rekla dr. Spotović, da verujemo svom lekaru i naravno automatski ćemo i mi imati apsolutno poverenje naše pacijente koje inače imamo. I drugo što je najvažnije je da sebi kažemo zdravlje mi je najvažnije, da mi je zdravlje na vrhu mojih, da je to prioritet broj jedan na vrhu svih mojih želja. I ako tako stavimo i tako se postavimo, priča dobije neki potpuno mnogo bolji i kvalitetniji smisl. I prosto, eto, za kraj današnje emisije, Miloše, nekako mi bi sa vama da završimo kao neko ko je zaista, eto, i mi znamo i privatno i sada kroz emisiju, da ste vodili pravu životnu borbu i kao što je profesor rekao, da ste imali puno sreće. Koja bi bila negde vaša poruka za sve naše gledalce? Pa, odlazak kod lekara i preventivni pregledi, odnosno čim imate neki problem, obratite se stručnom licu, nazovimo, odnosno lekaru, on će dalje od ambulante vas uputiti na razne druge specijalističke preglede i jednostavno bez nerviranja ne jedite slanu hranu. Znači, to dosoljavanje... Jer nismo pričali o tome. Da, važno. Ne možemo satima da pričamo o ovom. Da. Ovo je neiscrpna tema. Ovo je neiscrpna tema. Da, recimo... To je važna poruka, hvala vam. Da, masno, meso, znači, u Svetom Savi gde sam ja ležao, znači, postoji plakat koji tačno pokazuje... Znači, toliko hleba, toliko masti, toliko mesa. Znači, sve oni to imaju i sad samo je na vama da li ćete toga da se pridržavati ili nećete. Znate, samo da mu dodam, i hrana nije problem. Mi, recimo, imamo personalizovane
dijete. Nije to sad ova varijanta, mi imamo neke dijete pa ih onako štampamo i delimo. Mi prvo pitamo pacijenta šta ti uopšte jedeš, šta voliš da jedeš, šta ne voliš da jedeš. Na bazi toga kreiramo dijetu. To je ona čuvena varijanta. E sad jedi malo avokada, malo japanske jabuke, malo, mislim, hoću da kažem, ajde manje više, sad je sve ovde u ovoj zemlji dostupno. Nije ranije bilo. Ali te preference za ishranu, preference za fizičku aktivnost, način života, neko radi kao portir noću, neko spava danju, ima hiljadu sitnica na koje moramo da obratimo pažnju, a možda eto da završimo s tim, bar s moje strane, morate da razgovarate sa vašim lekarom i sa pacijentima. I količina hrane, znači što kaže doktor, svemu da razgovaramo i zajedno nađemo to. Fizički radnik će više da pojede od nekog ko sedi u kancelariji. I to dolazi posle, kasnije, ne odmah, ali vremenom, godinama se to polako nakupi i bude problem. Da li postoji namirnica koje moramo zauvek da se odreknemo ukoliko imamo problem sa visokim krvnim pritiskom? Pa možda so je glavna, mada i tu postoji opet podela. Postoje takozvane so-senzitivni, so-rezistentni bolesnici. Imate ljude koji na redukciju soli u ishrani reaguju sjajnim i strašnim padom krvnog pritiska. Ima ljudi koje, nažalost, so nešto mnogo ne dotiče, to se čak lako može utvrditi. Ali ajde da možda zajedničku poruku, ako je već neka opšta, iako ja opšte poruke ne volim, samo personalizovane, kažem, izbegavajte mnogo ljuto, slano, masno, tu takozvanu tešku hranu. Generalno, nikome ne prija, ali ja nisam od onih koji će reći nemojte jesti slaninu, nemojte jesti meso, nemojte jesti bifstek. Nije to tako. Svako ima svoju prosto, kao što kažem, želju i nešto što voli da jede i u okviru toga što želi, mi možemo, kad kažem mi, ne mislim na kardiologe, mislim na nutricioniste, kardiologe, u kojem slučaju mislim na naš centar koji je zaista jako dobro organizovan, možemo da mu pomognemo da nađemo zdravo u okviru onog što voli da jede. Jer da se ne lažemo, ako sve ukinemo, to mi pacijenti meni često kažu, ako mi ukineš duvan, ukineš mi žene, ukineš mi televizor, ukineš mi, nije ni važno šta sve, šta ja imam. Šta mi ostaje. Šta mi ostaje. Nije to tako, znači istina je kao i uvek u životu negde na sredini. Ajmo da zadržimo koliko je moguće neki nivo hedonizma. S druge strane, nečeg se morate lišiti u životu, nema ljubavi bez bola i morate u tom kontekstu malo vi dati, malo mi i na kraju da je najbitnije od svega da budete zdravi, jer moram vam reći, nemate drugu šansu. Život je samo jedan i zdravlje je broj jedan. Hvala vam puno. Sjajna poruka za kraj. Čuli ste naše sagovornike. Čuli ste i Miloša koji je vodio pravu životnu borbu. Hranite se zdravo, smanjite stres i vežbajte. A ako ne znate kakvu ishranu da primenjujete, tu su da vam pomognu naši saradnici u specijalnoj rubrici Pitajte nutricionistu. Vidimo se idućeg ponedeljka. Doviđenja. Kardiovaskularni bolesnici pre svega treba da imaju jedan režim ishrane koji podrazumeva, dakle, pre svega velike količine svežeg voća i povrća, zatim ribe koje je pomoćnik tu zbog omega-3 masnih kiseline koje su dobre u prevenciji svih kardiovaskularnih i koronarnih bolesti samog srca. Zatim treba koristiti dovoljne količine tečnosti, pre svega vode i naravno umerena fizička aktivnost. Kada govorimo o ishrani, preporučuje se dovoljne količine orašastih plodova, zatim ribe, nemasnih vrsta mesa, svežeg voća i povrća i svih onih namirnica koje prosto prijaju samoj osobi. Jelovnik je pre svega raznovrstan. Zasniva se na tome da pre svega u svakom obroku imaju nešto svežeg voća i povrća i naravno dozvoljeno je čak i čaša crnog vina. To je negde preporučeno jednom nedeljno, zatim dva puta mesečno, u zavisnosti od same bolesti pacijenta i da li ima neko hronično nezarazno oboljenje. Pre svega preporučuju se nemasne vrste ribe, to su pastrnka, skuša, losos, oslić. Zatim to može biti, na primjer, i brancin. To su neke vrste ribe koje su pogodne i koje se mogu pripremiti lako kod nas. Preporuča se pečenje na pek papiru, nikako na nekim uljima, nikako da to bude u nekim... Može se napraviti, na primjer, čorba, ali pre svega preporuča se pečena riba uz, na primjer, dodatak nekog povrća, spanać kao idealna opcija. Pre svega alkohol, cigarete koje negde svi koriste danas, zatim masna mesa, zatim hrana koja je pripremljena, loše termički obrađena, u dubokim uljima, pržena, pohovana, sve to doprinosi, da kažem, još goroj
da kažem, situaciji i tome da ti krvni sudovi koji su već oštećeni doprinose tim arterijama zapravo da dođe još do većeg začepljenja i zakrčenja krvnih sudova. Velike količine vode, zatim to može biti limunada ili neki vrst detoksikacije organizma u tom trenutku, ali nikako se ne preporučuje uzimanje nekih velikih količina bilo kakve hrane u tom trenutku, dakle šetnja i dovoljne količine vode. Kada se pritisak vrati u normalu, tada se preporučuju dakle, namirnice koje nemaju toliko sadržaj soli, dakle hrana koja nije posoljena i namirnice koje su u vidu potaža, čorbe, supe. Tada je dozvoljena naravno upotreba količine soli, do 3 grama dnevno se preporučuje soli, zatim to može biti i na primjer supe koje su slane, uz dodatak nekih masnih vrsta mesa, da prosto podignemo pritisak ukoliko već došlo do pada. Važno je spomenuti da treba biti redovno fizički aktivni i fizička aktivnost doprinosi dakle, boljoj regulaciji kardiovaskularnog sistema, pre svega neke vežbe koje nisu jakog intenziteta jer ne možemo osobi kojima je visok krvni pritisak preporučiti neke vežbe koje su visokog intenziteta. Dakle, moramo sve uskladiti sa pravilnom ishranom u toj kombinaciji doprinosimo dakle, boljem zdravlju.